Savet za bezbednost saobraćaja opštine Gornji Milanovac organizuje razne kampanje vezane za bezbednost u saobraćaju, od kojih je jedna namenjena starim licima pod sloganom Pažljivo sa životima. Tim povodom danas je u Domu penzionera održano predavanje za naše najstarije sugrađane sa ciljem da se kod penzionera podigne svest o bezbednom učestvovanju u saobraćaju. Kampanja Pažljivo sa životima ima za cilj da starijim učesnicima u saobraćaju ukaže na neka najrizičnija ponašanja, da im ukaže na njihovu svest, da pokušamo da promenimo sve starijih građana, da im objasnimo neke njihove najčešće greške koje ih dovode do smrtnog stradanja, lakih, teških telesnih povreda i sl. Od jutra su od 8 sati je aktivna kampanja na pijaci u Gornjem Milanovcu, gde je isto bilo prisutno dosta penzionera, gde se sa svakim komuniciralo na temu o bezbednosti u saobraćaju i podeljeni su im pokloni koji će im služiti za bolju vidljivost i raznorazne druge aktivnosti. Pored ove, u toku je još jedna kampanja vezana za bezbednost u saobraćaju, a namenjena je biciklistima, motociklistima i mopedistima, kao i mladim učesnicima u saobraćaju, u okviru koje su aktivisti razgovarali sa našim sugrađanima na gradskom trgu i delili im promo materijal, reflektujuće prsluke, zvonca za bicikl, rotaciju, majice i drugo. Prolaznici su danas imali priliku i da isprobaju takozvane pijane naočare koje simuliraju pokrete pojedinca u alkoholisanom stanju. Ove naočare ne mogu da nas napiju, ali mogu da nam simuliraju greške pri brzom reagovanju, tako da mi sada u toku današnjeg dana sa mladima kada budu prolazili ovuda, objasnit ćemo im kako alkohol utiče na njihove reakcije, na njihova ponašanja u saobraćaju, kako psihoaktivne supstance utiču na njihova ponašanja i sugerisat ćemo svima da se pridržavaju pravila u bezbednosti u saobraćaju i da poštuju pravila kako bismo svi zajedno smanjili broj poginulih i broj nastradalih ukupno lica. Iz razgovora sa našim sugrađanima čuli smo da se kao učesnici u saobraćaju trude da ispoštuju sve propise. Da, vodim račun ove kada prelazim ulicu i u malim razredima u školi su nas učili i dolazili su policajci i pokazivali kako možemo bezbedno i kako treba da se ponašamo u saobraćaju i naša škola se fokusira da uči decu od malih nogu da budu bezbedni u saobraćaju, bili pešaci, vozili bicikl ili kako god. Jeste li vozač? Nisam, ali što se tiče ovako pešačkih prelaza, to za svaku, mislim, nikad nisam bila kažnjavana, nikad. Da, obavezno se pridržavam, čekam da bude zeleno svetlo za pešake, pošto sam samo pešak, nisam vozač, to je to. Jesi li vam se desilo nekad s tem? Ne, nije. Iz Saveta za bezbednost u saobraćaju opštine Gornji Milanovac u okviru svojih aktivnosti za sledeću sedmicu najavljuju još i kampanju koja se odnosi na bezbednost traktorista, kao i dodelu auto sedišta za malu decu, čime će biti obuhvaćene sve rizične kategorije učesnika u